dobro jutro. Jebigas! Kako si, brate? Bilo lepo! Kako komentarišete histeriju? Te pobedimo mi! Robert, zdravo, posle ekstremnog, neprijatnog kafanskog zvuka vraća se Park Life pod sezona 3 u blizini omiljene tajne lokacije, ali u zelenilu. Nadamo se da nas neće prekidati mačke, psi, bušilica. Ima neki kompresor koji ćete sigurno čuti za vreme. I ne bušna trčkara. Oko nas, uglavnom, sezona 3, epizoda 43, ukupno 149 emisija koju radimo, verovali ili ne. Još malo do velikog jubileja. Ko bi rekao. Puno tema za danas, skraćena rotacija, ove ste mogli da čujete ko je ovi sa mnom pri mikrofonu. Kraj više nego mučne Ling Long sezone 21-22. Majstorica protiv budućnosti i Partizan u finalu regionalne lige prvi put posle 9 nevjerojatnih godina. Finale kupa koje je na programu u četvrtak, malo ćemo i o tome da pričamo. I znam da uvek kažemo da su stalne rubrike onako bogate, ovog puta ne, sad je spektakl. Apsolutni spektakl, novi nivo. Morali smo da radimo do selekciju, pošto bi nam samo za navođenje svega što nam je poslato, što smo prikupili, bilo bi nam potrebno jedno sat vremena, a Ilija mora biti srećan. Tako da, ništa. Ajde, budemo brzi, efikasni. Jingle, pa idemo prvo na Lenijev termin. Imaš devojku ti? Just gonna go out, get my blood, sweat, and tears. Mogu samo još nešto da kažem o ABA ligi? Yes, sir. Stvari. Da, čoveče, sad kad si rekao posle 9 godina u finalu ABA lige, ja sam par puta pominjao i čak i pisao po našim fanzinima i onim tekstualnim, da kažem, analizama ili kako već da ih nazovemo, ovim patronima, da smo mi klub koji nije osvojio ništa stvarno bitno 9 godina, a da nije osvojio, dakle, nikakvu titulu 8 godina, dakle od tog poslednjeg KLS, je li tako, bilo 2014. Ali, realno ta ABA liga 2013. je poslednja ono titula koja je značila u tom trenutku plasman u Euroligu. I potpuno sam smetnuo s uma da ne samo da smo pre 9 godina osvojili, nego da u tom među periodu nijednom nismo igrali čak i finale. Za mene je bio baš onako šok, a ujedno. Pa ne, pedanterija će vjerojatno da se javi i da kaže da smo osvojili ABA Super Cup. Dobro. A dobro, mislim, vidi, svaki trofej je vredan i svakom trofeju se ono obradujemo. Nekoliko ovih kupova Radivoja Koraća u međuvremenu su bili među meni lično najdražim trofejima. Zbog načina koji su osvojili. Zbog načina i zbog
okolnosti, recimo taj prvi kup koji smo osvojili, Čanak na klupi, ja mislim da niko nije mogao da pretpostavi da ćemo mi da pobedimo, da ćemo da vodimo 20 razlike i tako dalje. Ajde, da ne zaboravim, ono, obično na kraju pozdravljamo nekoga, ali ajde, da ne zaboravim, kad već pominjem taj kup, da pozdravimo Nigel Williamsa Gosa, koji je bio najbolji igrač tada uz Novicu i koji je, nažalost, završio Final Four već posle nekih minut u polufinalu, povredio se, nije naivno, tako da želimo mu brzo oporavak. I da se javi na telefon. Da, Željko, ako vidi plus 381, se obavezno javi. A što se tiče utakmice protiv budućnosti, ja sam bio onako, rekao bih, prilično optimističan u prethodnom histiju. Naravno, istakao sam sve loše što se desilo i što smo uradili u prethodnoj utakmici, ali sam rekao da mislim da ćemo da pobedimo ovu treću utakmicu. Mislim da je ekipi potrebna jedna pobeda u takvoj utakmici, u utakmici takve važnosti i takvog pritiska. I rekao sam da apsolutno imamo bolji tim, imamo kvalitetniji individualci, imamo boljeg trenera, imamo bolju hemiju, atmosferu u ekipi, imamo jasnu prednost na unutrašnjim pozicijama koja je ponovo sinoć došla do izražaja, pre svega iz skakački, ali i po poenima. Imali smo 40 poena iz reketa. Sinoć se tome pridodala i odlične, da kažem, igra Pantera, za koju smo također rekli da ne može prosto ponovi utakmicu sa 0 poena i sa 0 od 7 iz igre. Sinoć je to bilo mnogo bolje. Videli smo dobrog starog kako je El Jugador de otra galaksija, Kevin Pantera. Njemu su se pridodali ostatak spoljne linije. Bili smo vrlo, vrlo raspoloženi u šutu za 3 poena. Kada na tome dodamo i verovatno partiju sezone Radeta Zagorca, koji je bio, čini mi se, treći najefikasniji igrač ekipe, koji je pokupio ogroman broj skokova u napadu, uradio bezbroj dobrih stvari u odbrani, realno unosio je pravu onakvu kapitensku energiju u ekipu i kažem, kad sve to uzmeš u obzir, onda ta pobjeda sinoć od, ne znam i sam koliko, 24 razlike i 100 datih poena, odnosno 101, ni malo ne čudi. I to je to, eto, ajde, možete vi neke utiske, pa šta znam, ako se setim još nešto ću da istaknem. Ja sam bio ubeđen da je 98 na kraju bilo. Prešli ste u 100. Nešto sam se poremetio. Pa, mislim, šta dodati, verovatno najbolja utakmica ove sezone, odlična atmosfera, što ja nisam toliko mogao da vidim, mogao sam samo naslutiti jer ja sam to gledao iz fotelje, a arena je utulila publiku. Znači, više ne utule kad su nepopularna skandiranja, nego jednostavno bilo ono kao... Ne ide matrica, jedan je Mirković Bata. Da, ne ide, da, na basketu. Ajde da odigramo ovako u finalu, pa protiv Olimpije, pa kom obojci, kom opanci. Dve scene su, jedna je onako nevezana za samu igru, a to je moment kada Rade zakucava iz one kontre i način na koji se Zaharije zaklade i Rade. To je genijalno potpuno. A drugi utisak mi je ono kada Lesor, pošto je ono 16 puta fauliran, podiže otprilike lika koji mu visi na ruci i daje koš za koš faul. To je baš onako, sviđa mi se što imamo konačno strvinu na poziciji petice koji može to da uredi. Inače, to, kažem, retko prijetan utisak posle neke utakmice kao posle. Fantastična utakmica. Mislim da su ključ pobjede bile tri stvari. Prvo, iskontrolisali smo skok, koji smo imali problema na prethodnim utakmicama. Šuterski smo bili jako dobri i u odbrani požutovani, u napadu raznovrsni. Mislim da je svako od igrača koji se pojavio na parketu sinoć dao neki doprinos. I to najčešće u onom delu igre gde se doprinos od njih i očekuje. Kevin Panter, Šuterski, čini mi se najefikasnija utakmica od kako je kod nas. S tim što je
on bio raspoložen da tera i do 40, ali ga je prvo Željko izvadio malo da ga ohladi, a drugo doći ću do Javora i Peteka i do suđenja, pošto mislim da treba da se priča o lošem suđenju kad pobediš 24 razlike. On je čovjek posljednju četvrtinu igrao konstantno pod duplim kontaktom i da je primenjivan kriterijum koji je imao Kobs u trećoj četvrtini, gde je imao pravu reviju slobodnih bacanja, mislim da bi Panter ubacio 40 sinoć bez problema. Da, naplatio je praktično dugove iz Podgorice i pozdravio je novinare koji su požurili, odnosno Piskarla koji su požurila da ga omalovažavaju, ali doći ćemo i do stalnih rubrika i do toga šta su pojedinci sebi dozvolili da izgovore, odnosno napišu. Svi su dali nekakav doprinos, Balšu u skoku, ja, Madar i Aleksa asistencije, Rade i Trifa odbran, Rade i ofanzivno, kao što je Milenko rekao, 11 poena, nekoliko jako bitnih skokova u napadu. Elegantnih ulaza. Da, ukršteni je dvokorak. Meni je žao što ono što je na foru bacio, kad mu je bežao lopte, on je bacio neko ono na foru ka tabli, što nije upalo, ali baš me raduje, jer sećate se ono, pretprošlu epizodu sam pričao tome kako nam fali Rade u napadu i eto, stigo je. Mislim da je sinoć desila jako bitna stvar u Pioniru. Rade je posle pa skoro dve godine doživeo ovacije navijača Partizana. A evo ga i kompresor. Ajde, izduvam svoje pa ću da nastavim. Ajde, živo. Nedostaje mi kada se ne dere tamo po tribini. Evo, komši je ugasio traktor. U odsustvu našeg traktora imamo background noise. Da, Zagorac doživio ovacije posle praktično dve godine i ono što mi se dopalo sinoć je to što je dobio aplauze i ovacije publike nakon tri vezana promašena slobodna bacanja. To je, po mom najdubljom uverenju, tip podrške koji našim igračima treba i iz čega oni mogu da izađu jači, kvalitetniji, korisniji za naš tim. To što ćemo da ih vređamo na društvenim mrežama, dobacuju im svašta ili koješta, sigurno neće da popravi situaciju, a nama, to smo se lako složili, Rade sa učinkom s obe strane terena treba, ako hoćemo nešto da napravimo u finalu regionalne lige. Pomenuo sam požutovanost u odbrani, jedna situacija, pored ove dve koje Nemanja naveo, koje meni ono ostaje urezana u sećanju, to je bacanje Avramovića za jednom loptom gde je bukvalno izvadio iz klupe budućnosti, s tim što je pao ne gledajući gde pada, na leđa, tačno u onom prostoru gde se ulazi, odnosno prilazi klupi. Da je metar bio levo ili desno, ne smijem da pomislim kakva bi to povreda bila, ali samo se podigao i nastavio da igra. Neverovatno, mislim, videlo se, osetila se, atmosfera je bila zaista fantastična, posle dugo vremena ozbiljan pritisak za goste i ozbiljan lift za naše, usmeren na parketu, pratila dešavanja na parketu, posebno u prvom poluvremenu, mislim da je druga četvrtina posebno možda naša najbolja igra. Ajde, ne kažem da je cijela utakmica, pošto je bilo i nekih manje impresivnih stvari, ali druga četvrtina mislim da nam je najbolja. Možda, dobro, Hamburg nije neko merilo, ali Hamburg tamo u tom nekom šuterskom smislu, u tranziciji, raznovrsnosti. Ali opet prvo poluvreme. Da. Pa i Hamburg ovde, ono, prvo poluvreme. Da. E sad, još dve stvari. Hoću kažem, budućno, sad sam u prošloj epizodi, pa je, smo čuli Gavrana, Crka, ne Edgar Allan Poe, ja sam najavio da se plašim šuterske partije budućnosti. A ja sam, kad sam ja to pričao, rekao da će biti kopija prve. Oni su sinoć ubacili 15 trojki, nije me mrzelo da proverim, to im je statistički najbolji učinak u ABA ligi ove sezone. Drugi i treći najbolji su Krka i Borat i Šačka sa 11 pogođenih trojki.
I za kraj to suđenje, mislim da stvarno treba pričamo o njemu u ovoj situaciji kada lagano pobedimo ozbiljnog protivnika. Ne znam, ono, nismo bili srećni kad smo vidjeli ko je izdelegiran, ali kriterijum faulova u trećoj četvrtini verovatno je sprečio do vode u 35+. Dobro, jedan od sudija je dobio nagradu publike. Mada nije on bio, meni je Petak bio najgori. To je a dobro on, da ne bude sad ono, znaš, kao napadom. Ne, on je dobio nakon jedne odluke stvarno koja je onako iziritirala mnoge, ne mogu sad setim koja tačno, ali Petak je već standardno ono, loš ovaj, kada sudi nama. Puklo je bio skroz okej. Okay. I Javor je po meni bio okej okay i ja mislim da pogotovo ta treća četvrtina i odnosno prva polovina treće četvrtine, da je to bilo ono sudijsko guranje budućnosti da, što si rekao, ne završi nekom debaklom i katastrofom. Mislim, to bilo isključivo ne znam šta bi se desilo da su oni spustili tipa na 12 razlike, da li bi kompenzovali neku odluku i tako dalje. Činjenica je da u tom periodu igre konkretno nije bio kriterijum odgovarajući. Ne znam, bilo je, mi smo napravili 5 faulova, oni samo jedan na pola. Čak ne, mislim, i na pola, nego na tipa 6-7 minuta do kraja treće četvrtine. Tako da, slažem se da nije bilo, nije uopšte nije bilo naznaka nekog domaćinskog suđenja i tako dalje, ali hvala Bogu nije bilo ni potrebe za time. Jednostavno, ekipa je odigrala vrhunsku utakmicu u oba smera, raspoložena u napadu, u šutu, dominantna u skoku, požrtvana u odbrani sa dobrom energijom. Bilo je tu par nekih propusta, rotacija pogrešna, nepotrebna pomoć, recimo, ili ono, recimo, sad već hronično nepravljanje faulova na kraju prve četvrtine. Pričem, ovoga puta su Željko i dva pomoćnika vikali da se pravi faul. Da, s tim što tu je Panter propustio jer nije to napravio drugi. Jeste, to je olakšavajuća okolnost za da, igrača. Da, ali mislim da je, da li je Aleksa, neko je zakasnio, da. Ovaj, Aleksa ili Ledej, više ne mogu da se setim. Izvini, samo zaboravit ću, hoću da kažem. Meni je, što se tiče sudijskog kriterijuma, najviše smetalo to što igrač koji je ubacio laganih 30 poena do, ne znam, 27. minuta utakmice, nema apsolutno nikakvu zaštitu. Znači, govorimo o najboljem strelcu i najboljem igraču domaćeg tima u tom trenutku. I što je on čovek igrao konstantno pod faulom. Znaš ono što Dule kaže, kako košarka nije profitabilna delatnost? Pa to je delimično i zbog toga. E, zato što bi u Americi njemu izmišljali faulove na njim, da on ode na 40-50 poena i onda da pišu o tome da prave velike stvari, da se izbacuju tekstovi o tome, da se snimaju podcasti. I onda dobije ugovor da može da bira sledećeg sportskog direktora. I da sedi na ovim sednicama upravnog odbora. Ne, to je već u ovom vašem sportu, to već ne ulazi. Ali šta hoću kažem, jednostavno ova liga, prosto kažem ti, njima je bitnije da se budućnost ne uvredi nekim porazom od 30-40 razlike u Beogradu, nego ovaj da ispromovišemo čoveka koji je dao recimo 40 poena u play-off utakmici. Sve i da nisu to uradili, mislim da je Željko i ovoga puta pokazao naglašenu kolegijalnost, ne samo što je pohvalio Gileta i stavio stvari u neki objektivan kontekst, rekao koje on probleme ima kao trener i da u suštini uopšte nije loš rezultat. Šta više, mislim, kad se analizira šta su oni, koga su pobedili u Eurokupu i te neke rezultate koje su napravili, ovo uopšte nije toliko loša sezona. Ali dobro, to neka o tome pričaju u podcastu u budućnosti. Ono što hoću da kažem da je Željko u trenutku kada je delovalo da oni malo gube dah i da se predaju, Željko je poslao na teren petorku sa 4 igrača mlađih od 22 godine, ili tako? I on, uz onu egzibicijnu izmenu sa Tristanom Vukčevićem koji čuva Silije na trojici, mislim, to je ono. Pa dobro, on već Tristan dobar deo sezone kod nas je proveo na poziciji 3. Ne samo u toj, u toj visinskoj razlici, u toj konstelaciji, mislim, konkretno smešno izgleda, realno smešno izgleda. Slažem se, ne bih ja pocenjivao, mnogi pocenjuju ovaj naš rezultat. Činjenica je da budućnost nije
da kažem, vidi se da tu nešto neštima očigledno, da tu hemija nije na zadovoljavajućem nivou, ali to su njihovi problemi. Mi smo ispred sebe imali ekipu koja je dva puta pobedila Virtus, koja je dva puta pobedila Bursu, koja je dobila Valenciju, koja je dobar deo sezone, dakle, provela na prvom mjestu svoje grupe Eurokupa, koja je dovela stvarno kvalitetni iskusni igrač. Znači, oni su se opredelili za neki koncept drugačiji potpuno od ovog našeg. Doveli su Micova sa Final Foura Euroligije, doveli su DJ Silija koji je igrao vrlo zapaženo, bio jedan od boljih igrača Bayerna u toj četvrtfinalnoj seriji koja je otišla u petu utakmicu. Imali su te provereni igrače, da kažem, Rida i Kopsa, doveli Perija kao neku doselekciju iz Euroligije, tako da ne bih ja uopšte podcenjivao. Imali su pehova, ne znam, naravno to što se desilo s Danilom Nikolićem, posle i Rid i tako dalje. Mi jesmo bili favoriti, ja sam, kao što sam već rekao, ja sam juče bio siguran da mi dobijamo, bio sam siguran i pre 7 dana kad smo snimali da mi dobijamo, ali opet uvek treba staviti stvari u kontekst, reći da je ova ekipa Partizana imala nekoliko neprijatnih poraza ove sezone, nekoliko neočekivanih poraza, da je ono što smo već ponavljali, da 9 godina nismo igrali finale ABA lige, da Željko radi sa potpuno novim igračima, da je tu 11 ili 12 igrača novih u odnosu na prošlu sezonu i sve to kad se stavi u neki kontekst, sinoćna utakmica je stvarno bila pokazatelj da se ide u pravom smeru. Koliko će to biti dovoljno da se ostvare cilje ove sezone, znaćemo već za možda 2 nedelje. I to je to, nema nekog pretjeranog filozofiranja. Izvlačimo dobre stvari iz ove utakmice, bilo ih je dosta. Spremamo se za protivnika, evo sad baš čekamo da vidimo ko će to biti. Na nama je da stanemo iz ekipe i da napravimo, probavno da generišemo atmosferu kakva je bila i sinoć. Pošto je to izgledalo tako dobro kako je izgledalo, ja osjećam potrebu još jednom da kažem ili da apelujem na ljude samo da stave stvari u kontekst, sve ovo što si ti rekao, i da i očekivanja budu u skladu sa tim. Odigrali smo juče jednu jako dobru utakmicu. Prethodna utakmica, odnosno njeno prvo poluvreme, je bilo jako loše, da ne kažem da je bilo skandalozno. Prva utakmica je bila dobra. To je ono što možemo da očekujemo od ove mlade ekipe. Oni će oscilirati. Vrlo je moguće da sljedeća utakmica ponovo neće biti majestralna, ali ja sam apsolutno uveren i dalje da je ovo jedini, u strateškom smislu, jedini pravi put za Partizan. Mladi igrači koji mogu da rastu uz nas i uz njih. Jedina ispravna priča tamo. Da. Da rastu uz nas i mi uz njih. Odnosno da... Dobro, najbolji mislim... trener, najbolji trenutni trener izvuče maksimum iz njihovog potencijala. I to je to, mislim. Mi još uvijek imamo priliku da napravimo da ova sezona bude izuzetno uspješna, to ako uzmemo ABA ligu. Mislim. Ma nema laži, nema prevare. Ovdje je od početka jasno rečeno šta je zadatak. Zadatak je da se Partizan vrati u Euroligu i da se bori za sve trofeje za koje može da se bori. Odlačimo crtu kao u ostalom i kad je fudbal u pitanju na kraju sezone, pa ćemo vidjeti šta smo napravili i gde smo. Tako je, mislim, nema, kažem, možemo mi da sada pričamo i da analiziramo i ovako i onako, ali na kraju će dominantan utisak biti nakon te posljednje utakmice na kojoj ćemo se ili radovati ili tugovati. Ali da. Ono što stvarno, izvini, crk, stvarno što mislim, bar ja tako rezonujem, znači Željko Obradović je došao, stavio je na kocku svoj ugled, svoj renome, pa i na kraju krajeva možda i svoje zdravlje, da vrati Partizan tamo gdje odavno nije bio. Samim tim što mi nismo bili 9 godina u finalu ABA lige, to dovoljno govori. A on nije došao da vrati Partizan u finale ABA lige, došao je za neke druge stvari i zbog svega toga ja ne vidim ni jedan razlog da mu se ne da apsolutna podrška i sva moguća neka pomoć u daljem radu. E, na kraju krajeva, da ne mrsimo mi ovdje, ako ljudi ne vjeruju nama ili ako im nije bitno šta mi mislimo, neka pogledaju šta misle organizatori Final Foura Euroligije, kakav status, kakvo poštovanje, kakav ugled uživa kod svih ključnih učesnika i na parketu i van njega i
to je to, mislim, to je Željko Obradović. Ja i dalje moram da se uštinem da bih poverovao da on seri na našoj klupi. I ono sinoć, meni ono sinoć bilo fantastično. Ja sam rekao, mene toliko adrenalin držao da nisam mogao, mislim da mogu da pešačim do Ljubljane i nazad. Nisam... A na finale, misliš? Pa da, igra se Formulom 2 plus 2 plus 1. Tako da ove druge, ova treća će se igrati u Ljubljani. Ne, mislim da su oni, ako dobiju... E da, ima ta neka priča koja je nejasna. Dva puta. Nejasna je priča, navodno oni preuzimaju domaćinstvo, kao to je novo otkriće. Možda je FIBA, smislila neko novo pravilo. Mislim, pa ja sam čuo i jedno i drugo. Kao što ovo što sam hteo da pitam, da li imamo pojma gde mi igramo? U Pioniru. Pioniru. Da. Dobro, možda ima neko novo pravilo FIBE koje počinje da važi 27.5. Da. U 19.00 uveče. Ko će ga znati? 18.59. Dobro, snimak nije tačan. Idemo da dopunimo pivo, ide džingl, pa manje vesele teme. Mi ne radimo to, znači nećemo da pravimo medijsku hajku, nećemo da pravimo histeriju. Počnemo sa neprijatnim temama, to je s fudbalom. Počinjem ja zato što ja apsolutno nisam hteo da idem na tu utakmicu. Ja sam prošle nedelje, to je bilo pa dan posle snimanja Histija, je bio ceo onaj cirkus sa licem sa poternice koji ide na zahtev navijačke grupe Delije Sever, ide na sastanak sa predsjednikom jebene republike da zahteva pomeranje zakazanog kola za nedelju iz ovih ili onih razloga slavljenja titule. Drago mi je da su se Turci usrali ovim braćima iz Pireja u tu proslavu, ali ja sam toliko popizdeo da ne znam, ali po meni trebalo je da kažemo, ok, mi nećemo, mi ćemo izađemo u subotu, pišete 0-3 i baš nisam hteo da odem, nisam hteo da gledam i ne znam rezultat, tako da sad ćete me iznenaditi. Ne znam rezultat, ne znam strelce, ne znam ništa. Sad kad si rekao pomeranje kola, ne bilo kog kola, nego posljednje kola koje odlučuje o tituli. Prvo lice sa poternicom. Da, ne, to si iluzorno naglasio. Iluzorno je pričati, ali... Drugo, ide na sastanak kod predsjednika jebene republike, neki srbistan, ovaj posrani, to je predsjednik republike. Mislim, besmisleno je pričati o tome, znači to stvarno nema u Burkini Faso, ali sa stanovišta interesa našeg kluba, mi igramo košarku, igramo najbitniju utakmicu u poslednjih 9 godina, u 9, ili u tom trenutku u 8:30. Ne, prvo je bilo, mislim, u 7, pa je onda... U svakom slučaju, apsolutno nikakve logike, nikakve veze sa interesima našeg kluba. Crk, verovatno si u pravu, s obzirom na prednost, odnosno na trećeplasiranog, mislim čak da je bilo prostora da se napravi neki performans a la Šajberovo poslednje kolo, jer čak i kad bi nam oduzeli bodove, bili bi drugi dalje. Jeste, kad bi neka osoba sa ono minimumom integriteta bila na poziciji Vazure i Vučevića. Dobro, ja pričam hipotetički. Pošto smo krenuli da maštamo, jer mislim, ja sam iz nešto malo drugačijih razloga razmišljao šta da radim i na kraju me je prelomilo da odem to što je bio besplatan novac. Da, lepo vreme. Za koji smo saznali 4 sata i 19 minuta. Pazi, to me je skoro prelomilo da ne idem. Prelomilo me je to što smo verovatno poslednji put gledali Sašu Zjelera u crno-belom dresu i... Finale kupa. Na našem stadionu. U nedelju. Ispis. I druga stvar, to što... Reče mi škole u kafani, seli smo se pred utakmicu, bilo je vremena za par
brzih pića. Gde ste išli u prešernovu klet? Kamo sreć. Sreli smo se u kafani i on kaže, jao, nemoj kao da te to pogađa, ne mora te nervira. Šta se dešava što se nije dešavalo prethodnih 10, 20, 30 godina? Ali ja... Pa ovo nije. Ja zapravo nisam siguran da je ovo ikada bilo ranije. Pozdrav za traktora. Fono operator. Nedostaje mi kada se ne dere tamo po tribini. Gdje smo ovo stali uopšte? Počeli smo za zdjelara. Ne, za prethodnih 10, 20, 30 godina. Pa, ne znam, ja sam... Ne, nije nikad. Šta hoću kažem? Zbog čega ja mislim da ovako depresivno i negativno nije bilo? Ono, dva ključna sastojka života svakog navijača, pravog navijača, bilo kog kluba na svetu, su bezgranična vernost i davanje i nada. Nada da će biti bolje, da ćeš sledeće godine napraviti bolji rezultat, plasirati se u Evropu, osvojiti titulu, ili ne znam, ako navijaš za Notts County, da ćeš ući u četvrti rang, ili ne znam. Svaki navijač ima nadu da će nešto se desiti. Ja ne znam, ono, bez obzira na našu legendarnu Noe Hit priču, ja ne znam šta i čemu navijač Partizana sa ovom ekipom neznalica, štetočina, ne znam ni kako bih nazvao, čemu može da se nada? Pa, ajde da sa te neke teorije i filozofije da pređem konkretno na teren. Više puta smo pričali da nam se čini da 80% igračkog kadra Partizana ima prostor za napredak, ima prostor za neku promenu na bolje. Najgore od svega je što recimo sada ako stanuje ode, a vjerojatno će da ode. Ja mislim da retko koji ono ozbiljan trener će se prihvati posla, jer verovatno i sam će videti koliko tu zapravo stvari će morati da se promeni ako se misli da se ponovi, to je da se nadmaši rezultat iz ove sezone. I prosto nijedan ozbiljan trener neće preuzeti ovu ekipu i nijedan trener neće realno napraviti, neće ostvariti ovaj broj bodova kao što je Stano ostvario. Ja sam za to siguran. Znači on ide tom nekom svojom mantrom da želi da ima igrače koji su mu 120% odani, koji će da daju 150% sebe za njega i to je sve lepo i to je sve super, ali šta posle, šta sutra? Pomenuo si da je ovo verovatno poslednja prvenstvena utakmica Saše Zdjelara u našem dresu, nešto slično i ona govestio. Rekao je realno, nije najlepša izjava, ali je vrlo iskrena i rekao ono što svi oni misle i što, znači, samim tim je još, mi je draže što je rekao to što i on misli i svi mi znamo da će da ode, da će jednostavno koja je svrha više njegovog ostanka ovde, ali to nam otvara dodatne probleme, a problema je već bilo. Kad pogledaš neke stvari koje su se dešavale ove sezone, bilo je tu lepih momenata, ta Santa Clara, ajde, penali protiv Sočija, bila je tu i par nekih, Sparta koje je highlight. Ali ajde pričamo o tome highlight u subotu. Ne, okej, okay, nego samo šta hoću kažem, najgore od svega što ti imao si, objektivno si imao dobrih momenta i to sve, evo, Ricardo ti je oborio rekord klubski po broju golova i tako dalje, ti opet se fokusiraš na nešto negativno, ali to prosto jače od tebe. Znači, nije sad mi hoćemo budemo negativni, niti da, ovaj, ne daj Bože, ono, navijamo da ostane ovo neko stanje i situacija, nego prosto je tako. Znači, ti ljudi koji su tamo od portparola preko osobe koja vodi društvene mreže pa do trenera Stanovića ne znaju da generišu neku bolju, pozitivniju atmosferu, a bilo je preduslova da se tako nešto napravi, to jest lažem. Napravljena je atmosfera posle te Sparte, međutim šta se desilo posle toga, potop u derbiju koji je verovatno i rešio titulu i to je to. Kako dalje, šta dalje, ne znam, ali ono, kladim se da ćemo i sledeće godine pričati i dalje o ovim temama. I o desnom beku. Da. Pa u svetlu svega ovoga
Mnogo puta smo pričali i ljutiti u onom momentu kad gubimo onih pet bodova, ogromnih pet bodova prednosti. Ljutiti na trenera i na igrače i da, sad slažem se, ovaj, dakle neće se vratiti Vlada Ivić, neće se vratiti Jokan. Nama Marko Nikolić, Ilija Stolica, ne znam, šta smo rekli, Branko Brnović, Sava Ljubiša Ranković. E, pojavilo se još jedno ime, pošto već krenulo je licitiranje. Mladen Krstajić, da, znam. Ne, pored njega. Bilo je Mladen Krstajić, nažalost. Aca Vuković, neko se setio da Aca Vuković, koji je divan čovek, veliki partizanovac, završava sa Legijom na kraju sezone, ali... Mislim da je ovo što je Milenko rekao ključni problem sa kojim će svaki perspektivni trener da se suoči. Treba da vidiš u kakvim uslovima ćeš da radiš i jebika. Uslovi se neće promeniti, tako da kogod da dođe nemam neka velika očekivanja. Ali opet treba biti pošteni reći, pored svih tih da kažeš, i failova, i naše dece, i toga što Stanović, ajde, još jedna od stvari, osim stvarno dosta bledih izdanja o derbima, jedna od stvari kojima se može žestoko zameriti je to što, ok, krenuo si logikom da guraš te igrače koji će biti 120% za tebe i koji će ti vraćati, i kako ti je vratio, kako ti vraća Marković, kako ti vraća Jović. Znači, držiš ljude koji direktno rade protiv tebe. Ali ajde, sve to na stranu. Da je ovo iole normalna država, pa da pričamo. U ovom svincu u kojem mi živimo, u svincu, ja sam, rekoh, gledao kod kuće ovaj utakmicu iz Pionira, i onda sam na Areni Premium čekao jedno 15 minuta da počne prenos, zato što je išao snimak, to je direktan prenos proslave pete titule u ovom kanalizacijom podbanjačkom kolektoru, a onda smo slušali analizu iz studija, mislim nismo, ja sam naravno motao i gledao neki, ne sjećam se nikoji futbol, Argentinu neku, i čekali smo uključenje da čujemo što imaju akteri još da kažu o tome, znači to je svinje to zaista slave. Znači, to obeležavaju. Ne slažem se s tim da se svako normalan toga stidi, ili ih je jako malo normalnih sa druge strane. Dobro, onda mi je Trobi otkrio tajnu da na onim legacy arenama postoji, pa sam našao nekom 305. kanalu, ali to je bio moment kad mi je pritisak 300 sa 200. U svetlu toga, kogod je igrao i kogod je vodio ovaj tim, nije problem u tome, ne bi uzeli titulu da nas je vodio, pa ne znam, reci nekog dobrog trenera, pošto Carlo Ancelotti nije, ali evo Talija je uspio da... To je verovatno tačno, ali onda šta je rešenje? Da se predamo, da ne igramo takmičenje, da igramo ruke? Ja mislim da je rešenje da pokušamo da uradimo sve što je do nas. Da pokušamo da uradimo sve što je do nas, ali to nećemo sa Vučelićem i Vazurom, naravno. Boga mi i Lijevim nikad. Ja sam sa tim počeo priču. Ja, znate već, smatram da u hijerarhiji odgovornosti trener dolazi na trećem, ako i na trećem mestu, a pre toga mnogo toga treba da se kaže na temu. Dobro, ne uvek, ali u ovom konkretnom slučaju da. Ako govorimo o strateškim stvarima, o tom, o pravcu u kome ono klub ide, sad bi traktor da je ovde rekao Quo Vadis, Partizane, ali ne može trener ili ne znam, neko ko je na igralištu da određuje u tolikoj meri pravac u kome klub ide. Pravac u kome Partizan ide je već jako dugo vremena jako loš. I zato, da vratim priču na početak, ja jako malo nade tu vidim. Nadam se da će nešto da se promeni, ali mi se istorijski bunimo protiv uprava i istorijski nadamo da će se pojavi neka izrenadna sila koja će sve da promeni. I najčešće Partizanovi uspesi ili bljesci jesu neka neočekivana sila ili više incident nego plod nekog
temeljnog, sistematičnog, planskog rada. Ali ajde, ovo je sve razgovor za generalni osvrt, a generalni osvrt ćemo da napravimo kada se završi kup i kada budemo snimali. Dobro, da se vratimo, 150. emisiju, da se vratimo na Radnički iz Niša. Da se vratimo na temu, hoćemo li mi neko reći ko je bio rezultat i ne, ko se strelio. Ne, nećemo da ti kažemo. Ne, pogledaj highlights-e makar, ako nisi mogao da ih udostiš. Ali pobedili smo. Da. Ali pobedili smo, ali su se igrači Radničkog radovali jer su obezbedili nastup u Evropi. Odnosno, obezbedili su im... Futbaleri Voždovca, jel? Da. E, a to je meni smešno kad... Odnosno, oni čiji su sluge. Ovaj, reče neko, kaže, Voždovcu treba pobjeda za Evropu. Ovaj, a, okej, ali Voždovca je pobjedala, delila verovatno od nekog stečaja i ovaj, bankrota i beton lige, ovaj, kad bi se usudili ponovo da... Da, da, mislim, moram budem iskreni da kažem da meni Voždovac izgleda kao jedan od retkih klubova koji nije ciganska filijala. Ne govorim zbog onog istorijskog keca na krovu, nego ovako. I, mislim, ne znam da li sam to spomenuo. Mlada, korektna ekipa. Mislim, ja sam zaboravio prošli put da spomenem. Oni, onu utakmicu protiv nas, počeli su sa 3 bonusa, završili su sa 8 bonusa. A, mislim, realno respektabilno mesto zauzimaju i, mislim, potpuno su nam mesto likove, ajde. Budimo iskreni. Da, i korektan je ovaj Linta. Korektan trener. Mislim, s tim što ima radi... rekao bih, ok, posao. A i Viliju se sviđa stadion? E, to ne znam, to su mi novi momenti. Kako ne znaš, ne slušaš histije. Pa baš smo imali smo, sjećaš da smo imali... Kad je rekao mu se sviđa stadion? Kome može ono da se sviđa? Možda mu sviđaju radne mašine koje su parkirane u zemlji. Ne bre, baš moje, baš, bila je jedna epizoda, ne mogu se sjetim tačno, da li kad smo igrali prošli put sa njima, ili kad smo nešto hvalili TSC, stadion TSC, pa onda on kao ovaj, kao simpatičan, specifičan, ovo ono, kao da je sreće da ima više tako. Kao sreće da je više stadiona bez upotrebne dozvole. Da, bez upotrebne dozvole i sa, bez mesta sa koga nemaš mrtv i ugo. Sa onim da, giganskim stubom. Restricted you, kao na Queen's Park Rangers. Ili Goodison. Ili na starom Stamford Bridge. Ali, da, jedna dobra stvar je KFC. Sprat niže. Ali Mondo, naš ovaj, gastro dopisnik je i ekspert, je rekao da je KFC srozao kvalitu, tako da eto, dođe. Ne znam, nisam ih jeo već pola godine, mislim, tako da. Jedna stvar, ili ajde, dve neka budu, po kojima će se ta utakmica možda pamtiti pored oproštaja Saše Zjelera od terena, glavnog terena stadiona Partizana, je još jedan gol Ricarda. Evo crk, jedan spoiler. Tako da se učvrstio na TZV-čitoj listi najboljih strelaca. I evo sad izvanično... To mi reci, nije bio iz penala. Bio. To mi je za Vili, mi je bitno. I... Vili ne priznaje rekord Ricarda kao i Ješić. I poraz u Beograd. E, i sada je zvanično Lazar Marković je dakle završio sezonu bez potrebnog gola u ligi. Ja sam mislio da si rekao sada je zvanično Lazar Marković je završio ovaj svoj angažman u Partizanu i ponadao sam bojim se da ga. Bojim se da to ne zavisi od mene, ali evo, ovaj, ako ga ne bude sramota zbog ovoga što ću sada pročitati, neka se ne pojavi ni u četvrtak. Na igralištu posljednji gol je dao, izvini Milenko, Loznici, a pre toga je dao 2 gola Flori moćnoj u septembru, prošle godine. Dobro, znači dao je golova u Evropi i u kupu, tako da... Bože me sačuje. Ali da, meni malo šokantan bio podatak da Manning nije dao celo proleće gol. U prvenstvu, da. Mislim, neko... Bar je dao ono u Pragu, jebiga. I dao je prelep gol protiv Vojvodine. A dobro, dao i Lazar. Da, mislim, šokantno i da Zdjelar nije dao nijedan gol, ali opet ta pozicija nije... A nije na poziciji da daje golove, a i... Ok, oni retko se odlučuju na šut. Mislim da sad ovde natežemo, odnosno poredimo neke stvari koje su mu poredive, imajući u vidu status, ulogu, mesto na kome igra i koliko igra Lazar Marković, činjenica da nije dao nijedan gol u prvenstvu je skandal. A i to na kraju krajeva ko kome skine traku, a ko kome baci traku. Ma da, to je što se mene tiče kraj priče svake i neću sad da kažem
da, ajde pređemo na najavu derbija, neću da kažem ono što sam rekao pre prethodna četiri derbija ili pet derbija koliko snimam ovaj podcast, da eto, znam da Lazar Marković ima kvalitet i da je na najboljim godinama i da očekujem od njega da taj kvalitet i potvrdi, ne očekujem ništa. Ja iskreno ne vidim nikakav kvalitet. Svake godine su najbolje za ponešto, znaš. Ja ne vidim iskreno nikakav kvalitet, pričao sam već ono... Prije, ajde, ruku na srce. Mi govorimo o igraču koji je plaćen 25 miliona evra, razumeš? Pa, ljudi, neko treba 28 da odgovara. Treba neko da odgovara za to. Ima 28 godina, pa pazi, najbolji godina. Pa da li odgovara tamo nekom Liverpoolu ili to? Lazar Marković je konačno dao naznake toga da nešto može kad smo igrali ove kvalifikacije pa za Evropu, koje dobrim delom njegovom zaslugom to je smo ušli u to smo u i komentarisali u... Ali onda je ponovo nestao i nema ga. Pa da, on je dao gol u Dunajskoj sredi, dao je, namestio je dva gola protiv Sočija, stvarno igrao dobro i onda jedna, druga, treća ali povreda. Ali osim te brzine, znači, ajde ono, fudbal menadžer žargonom, first touch 6 od 20. Finishing 5 od 20. Injury prevention. Heading 1. Minus 15 od 20. Stamina. Jaded and need of rest. Nula. Ne, injury prevention to beše ide ove, što je više sklonije. Onda 50 od 20. Tako da, znaš, ono... Kako se kaže? Prones. Valjda. Prone. Injury prone. Ali dobro. Šta očekujete u četvrtak? Pa ne znam, nemam pojma. Pa očekujem da govna potvrde duplu krunu, a naravno nadam se nemogućim, jer čisto ono, teorija verovatnoće nam daje neku nadu, ništa drugo. Stanuje algoritam. Da. Ja ih nisam gledao ono... To će se zvati Stanuje paradoks. Od poslednjih derbija ih nisam gledao, tako da nemam pojma u kakvoj su formi, ko je tamo raspoložen, ko nije, džabu, ali činjenica imaju bolji tim od nas. Ne British Media, to ćeš da saznaš sad u sledećoj rubrici, kakav oni tim igraju. Ovo što je osvojio dve titule u istom danu. Čovjek, da. Tako da ne znam, nadam se što ti kažeš gazo nekom čudu, ako i dobijemo, pitanje koliko je to bilo planski, koliko je to bilo, da kažem, ono... Ali opet, u prošlom derbiju smo pokazali da možemo sa njima, da nisu nikakav bauk, da... Pokazali smo i u prvom derbiju, možemo sa njima, da. Ali smo ovaj najbitniji derbi, kad je trebalo da... Taj smo najloši odigramo X, ovaj smo odigrali najbedniji X. E, i sad mi je žao što Traktor nije tu, da pomenem da na tom derbiju nije nastupio Niković, i da se, nažalost, sve loše što se desilo po toj strani. Evo ga Traktor. Došao da replicira. Mogu ja nešto da kažem, da, ovo ligi. Koliko je? Polovreme. 5, 7. 5. Pa ništa, onda da čujemo gospodina koji će da se zapita dok li će ovo sranje još da traje, pa prelazimo redom na rubrike. E, ja nisam rekao što očekujemo od derbija. E, pa reci. Pa što nisi? Zato što mi niste pitali. Ne očekujem puno. I to je sve što imaš da kažeš. Nadam se. Zato si došao u podcast. Lopta okrugla. Da. Danas svi znaju da igraju fudbal. Osim pozdrav, nas. Pozdrav za Ardomena. Ajde sad reci, a Traktor je replicirao. Šta očekuješ? Osim ne puno. Očekujem da se pojavimo u utakmici i da pokušamo da je pobedimo. Očekujem da, zapravo, mislim da će jako, jako puno toga zavisiti od Natkove spreme ili ne. Između redova zaključujem da se oporavio, odnosno da ta povreda primicača nije toliko kritična kako izgledalo u prvom. Ramazan je prošao. Nema razloga da ne igra od početka, pošto je preskočio ovu utakmicu. Ne znam koliko je trenirao među vremenu, ali često pričamo o tome. Natko je zaboravio više fudbala nego što svi ovi ostali znaju zajedno. Oni će verovatno ići, ako se on pojavi, na to da njega i Markovića nekim malo brutalnim startovima izbaci iz igre brzo. Polomi nogo, verovatno, zanimljivo napada je, na neki vitalni organ. Zanimljivo je da je prvi put na derbijima izdelegirano je Milanović iz Čuprijade, pošto se prizivao Ardomena,
on ima puno korisnih... Čepričanin. Da, on ima puno korisnih izreka o Čepričaninu. Imao bi dosta da kaže o Čepričaninu. Da, o tome kakvi su ljudi. Šalim se, ima tamo puno... Čekaj, je li ima nekog veteranđa iz Čepričanina? Ne, ali ima dobro, ja znam par. Saznaćemo pa par do da, ali on je ovaj, onako je srednje ime tendencija, tako da... Ali je lak na kartonu. A čekaj, je li to onaj... Mladoliki. Što nam je sudio u Nišu kad su ubili ovoga popa? On je sudio u Surdulici i sudio je u Pazaru. Aha. Ono kad su gledali VAR jer za Sumu neki, i Baždara 10 minuta. Neki mladolik je bio i u Nišu. Ja sam dalje svirao ovoga puta moguće. Ali on znači svira prvi put derbi i u VAR sobi je koliko shvatam ovaj momčilo nešto sudija koji je 6 ili 7 utakmica zastupnik Ciganima sudio u ligi. Ok, to je. hashtag ništa sporno. Obećava. Znaš kako kaže, ono, dobitni tim se ne menja. Vidjet ćemo, ako je Natko tu i ako se pojavimo... I ako Ricardo da 3 gola. Pa ne, mislim da Stano je stvarno ovaj, treba da pokuša da eto, njegovo nasljeđe ili da bude upamljeno, pošto ja mislim isto da šta god da se desi u četvrtak on neće ostati naš trenutni trener. Ovo je prilika da onako se ispiše dostojno i da se ispiša po kritičarima. Ne bih imao ništa protiv. Jingle? Džile, ti si naš. A bre, više, dosta. Valjda će ovo sranje da se završi jedno još. A bre, više, dokle je. Kao što smo u najavi obećali, ovo je the best of. Greatest shits. Da, rečnikom Ferala, the greatest shits. A vas dvojica otvorite grupu, pošto će mi trebati asistencije, jer treba se izboriti sa ovom količinom otpada. Kvardl. Kad smo kod otpada, smećegraf. Ovo je prvo na listi. Nije trebalo svirati ni jedan penal za Partizan, ani protiv Zvezde. Sudijski ekspert velikim slovima rešio sporne situacije. Ovo je smećegrafova analiza prethodnog kola. Eto, ako Zdravko Jokić smatra da nije trebalo svirati ni jedan penal za Partizan, ani penal protiv Zvezde, onda je sigurno tako. To mogu sad ja. Svinj farmer. Natko udario na državu. U Srbiji je problem. Mnogo žuriš, ali da, to je kvalitetno. Nisam znao da idemo hronološki. Ali potom hronološki unazad, tako da... Ovo je jubilerni 798. državni udar koji se desio samo u dotičnoj kloaki. Došao sam do ovog. Nestvarno, ko je ovo? Pričaj u mikrofon. Jebeni portal. Srpski futbaler je fenomen, za pola sata uzeo dve titule prvaka države. Da, jednu sa Zvezdom, drugu sa Milanom, e sad ovde fali onaj deo gde kaže da nije igrao za Milan. Da Milan nije odigrao ni jednu utakmicu. Ko je taj futbaler ovo? Lazetić. Koji, uzgred budi rečeno, nije mnogo pokazao čak i na jesenjem derbiju omladinske lige, ali eto, osvojio je za pola sata dve titule. A za njega je bilo fora ona kad on je Zimuc prešao u Milan, a Juve je doveo Vlahovića i onda je bilo kao nešto... Da. Navijači Milana nezadovoljni kao što... Mi dovodimo ovog Indijanca s koga niko ne zna, a oni dovode Vlahovića. E, ovo je... E, samo kad već listam ove, pošto idem po Viber grupi i gledam slike, evo jednog screenshota... Lemi se picno na tekmi kao da ide da prosi mladu. Imaš devojku. E, ovo je hronološki druga prijava po redu. Inače, od našeg vernog slušalca Nebojša iz Renjanina.
Nebojša voli sportske net, pa i mi dobijamo sa tog mesta najbolje ove biserne perlice. Je li to onaj kragujevački portal sportske net? Ne znam da li je kragujevački, mislim da je, da je beogradski, ali znam zašto misliš da je kragujevački. Ne, nema veze to sa s tim. Nema veze. Uglavnom, tekst piše o ozbiljnim planovima koji komšije imaju za prelazni rok i koliko će miliona da zarade. I sada, ono što je najinteresantnije, Zvezda bi mogla da zaradi od transfera, pa citiram, između 9,6 i 24,1 miliona evra. Koliko ima Viloteća između 10 i 160? Vrlo zanimljiva margina greške. Mislim, ja da navijam daleko bilo za taj klub, imao bih ovaj par pitanja da postavim. A evo, šta se desilo sa... Evo iz Mozart... Crvom. Mozarta, kaže... Zvezdina posebna titula. Prvo mesto je u regionu, iza ostaju Jesenice. Pa onda pod naslov Crveno-beli bi sa 33 titule prestigli slovenačke hokejaše, izjednačili se sa koleginicama iz ženske i košarkaške sekcije po broju pehar u domaćem prvenstvu. Čekaj, ali ja ne mogu da verujem da veslački klub Crvena zvezda za 100 godina postojanja nije uspeo da osvoji više titula. Posebno kad su veslali sami. A kaže... Pre bala na vodi. Kaže, dok bi na evropskoj mapi iza sebe ostavili Bayern München. Dobro, metodologija popularna babe i žabe, ali mi je simpatično što očigledno za njih vaterpolo klub Partizan ne postoji. Ajde, čak i da pratimo metodologiju babe i žabe, ovo ne stoji. E sad, ovo je Blitz Z, ali bih rekao da nije giga sportalac, nego da je plaćeni, to jest PR tekst, dvopadežni pižon sa studentima Alfa Beka univerziteta. Je li ima neko pri ruci taj tekst? Zamislite čoveka koji ne zna više od dva padeža koji studentima nešto objašnjava. Sećate se vremeno fore da Dijara zna bolje gramatiku srpskog od pižona. I kad smo već kod toga, čoveče, da pohvali Matijasa Lesora, koji priča 4 ili 5 jezika simultano. Da, i vrlo tečno i vrlo ono razgovetno i nevjerojatno. Evo, našao sam pižon. Kaže, pižon sa studentima Alfa BK univerziteta. Ozbiljan fakultet, izuzetno. Alfa sad vređati BK univerzitet je omlinska škola fudbalskog kluba Crvena zvezda. Potpisali su sporazum o saradnji. Ovim je uspostavljena trajna saradnja između dve strana u oblasti obrazovanja, kao i organizovanju edukativnih radionica, stručne prakse i istraživanje oblasti sporta. Dakle, kakav fakultet, takav i predavač. Ja bih dao pižonu da pročita to što si ti sad pročitao, ja ti garantujem da on to ne bi dao da pročita. Pižon je, meni je jako žao što on nije duže ostao u Crvenoj zvezdi, pošto je on bio, ja mislim, najgori trener. Ali je ipak avanzovao do Orlića. Ali se sjećate onog klipa kad on u ono dali match of the day ili ne znam neki nekom engleskom nekoj engleskoj emisiji kada priča na engleskom jeziku. Ajoj. Koji transfer blama ono. Pa dobro, s obzirom da ne ume ni srpski da priča. Da, on... Srpsko-hrvatski. Da. Ali oni verovatno ne znaju da on ne zna ni srpski da priča. E, ovo je pobednik, ja mislim, ne samo ove epizode, nego cijele sezone. Onako, baš furiozno za kraj. U pitanju je Portal Espresso. Naslov gori na Marakani povlaka, ludo slavlje zvezde, dve tačke. Pa slušajte sad ovo i pokušajte da zamislite sliku. Kanga sa bakljom, zarez, Borjan sa ikonom, zarez, Sneža pokazala duge, velikim slojima noge, znak uzvika u zagradi foto. Što reče, Trobi, kaže, evo citiram, nisam znao da u Adria Mediji rade ovakve novinarčine, ne znam da li je iko ciganski svijet efektnije opisao baklje, ikone i dopičnjaci. To je to. Pa dobro. E, i za kraj još nešto od Patreona, mislim da je ovo Marko poslao. Ja sam gledao utakmicu uživo, tako da prenosim šta nam je poslato. Ne znam, Crk, da li si ti ovo uspio da uhvatiš. Navodno je stručni konsultant
arene Vlado Đurović briljirao u hejtu prema Panteru. Jesi pratio studijski trash talk? Ne, pošto sam odgledao sam samo na kraju, pošto ja kad počnu ovaj, kad krene polovremena to sve pogasim, ovaj, odgledao sam na kraju, tu nije ništa, ovaj, nije se ovaj, obazirao. Navodno, mislim, verujem. Ne, sigurno je tako bilo. Verujem, ja ali mi ovo je toliko nenormalno da... Prosto, a šta je rekao? Rekao je navodno da je jedan od problema s Panterom taj što se ne preziva na ić, kao na primjer Branko Lazić koji je najbolji defanzivac ABA lige. Ako je to stvarno rekao, onda moram da iskritikujem ljude što nisu to već ono isekli i podelili. Pazi, to je takva mentalna ono tangenta da prosto... Pa ne, vjerujem iskreno. Bilo je isticano, do duše, mislim, pošto slušao sam sa osamnaestinom pažnje, ali u jednom momentu je dal host, dal ovaj, gost, to je Vlado Đurović, neko je spomenuo kako eto, ovaj... ta utakmica finala, eto, njemu će učestvovati i najbolji igrač ABA lige, Kalinić i najbolji defanzivac, tako nešto. Tako da moguće je u tom, ali baš nisam obraćao pažnju. Bilo je da. I pljuvanja dosta Rajeta Zagorca. A znaš što? Čuj, mislim, Vladu Đurović je slušao. E, ali čem ljudi, zaboravili ste jednu mogućnost. Ovaj, da snimak nije tačan. A da. I da on to nije rekao. Da, vrlo je moguće. Možda nije čak ni gostovao Vlade Đurović. Da, sve nego pohvale. Nego njegov zli brat blizanac. Sve pohvale za cara koji je uradio parafrazu onoga treba im jebati materi i stavio Edina sa snimak, nije tačan. Imali smo još dve prijave, ali sad imam problem da ih nađem. Jedno je apsolutno fenomenalni naslov Marka i Pavića, odnosno Marka i Tlakića za ovu. A da, sad prošao sam nego... Ajde, dok crk traži, ja ću da pročitam posljednju prijavu koja je bukvalno od pre pola sata. Reakcija na to što se Dragović iz granitne odbrane komšija nije našao na spisku reprezentacije Austrije. Nad naslov Dragović je mnogo razočaran. Povredila ga je odluka Rangnika da ga ne pozove na reprezentativno kupanje. Pa sad kaže... Harry Maguire je, iako sklon kadrovnim greškama, bio po ukusu trenera. Uživo engleski štoper nevjerojatno povjerenje do posljednjeg dana. Ni kiks do kiksa nisu mu promenili status. Ostao je zacementiran u startnoj postavi sa svet kapitanskom trakom oko ruke. Dok je Maguire verovao i koga je prodao na svakom koraku, po dolasku novi post odlučio da skloni čoveka koji je dugogodišnji stub austrijske reprezentacije. Bez da je odradio trening sa timom, sklonio je Aleksandra Dragovića. Kme, kme. Evo, suze mi teku. Ti si zvezdin četnik, Dragović. Evo i, evo i ovog genijalnog naslova Marka i Pavića koji mi je definisao šta je problem kod velike većine navijača Partizana. Naslo je visoki pritisak kao problem. Šta dodati? Ja predlažem da to iskoristimo, odnosno da ukrademo taj naslov i da bude naslov ove epizode. Apsolutno, a i za majicu, dosta dobro. I o istom trošku veliki pozdrav za brata Nebojšu Lukića koji je, nažalost, bio žrtva visokog tlaka. Sad je dobro, znači oporavlja se, ali upozorenje sad bez zemancije. Nemoj da gledaš Partizan, čoveče, si lud. Ako ti škodi, nemoj da gledaš ili se postaraj da pogledaš u nekom normalnijem stanju. Ali to je podsjećanje da, mislim, su sve ove godine koje su za nama, predugo ovo traje, mnogo je teško, ljudi teško podnose ne samo sport, nego i druge stvari i vodite računa o sebi, šta drugo. Izdrži legendu. Pozdravili smo među vremenu Nigela Williamsa Gosa uz napomenu da vodi računa o pozivima sa plus 381. Nismo pozdravili Čanka, pa ga ja pozdravljam. Neverovatan uspeh, odnosno nevratne uspehe nasleda da radi sa više nego limitiranom ekipom Letka Belisa. Pozdravio bih ponovo Vladimira Stojkovića, nek mi Vili ne zameri, ali proširio bih taj pozdrav i na Vuka Rašovića, Đorđa Pantića i Džina Rankovića. Oni su uspjeli da osvoje po prvi put Kup Kralja za nešto što se zove Al Fajha u Saudijskoj Arabiji. Svaka čast.
i vidimo Vidio se. Vidio sam nešto prvi trofej u 75 godina istorije. Dakle. Prvi kup sigurno, a sad da li im je prvi trofej, vrlo je moguće. A Rašoviću je to, ajde sad da vas ne slažem, ja mislim treći kup koji je osvojio i to, sve tako iz pozicije outsidera. Što je Belorusija? Ne, baš u Arabiji, sa raznim klubom, čini mi se. I... Ako već pozdravamo ljude koje nas provereno ne slušaju, pozdrav za Željka koji se oporavlja uspešno od nekog trostrukog bajpasa, ja mislim, eto to je, gledajte Partizan, da. Pa to vam je. Još jedan razlog za i ako pozdravljamo ljude ako pozdravljamo ljude koji nas ne slušaju, pozdrav Vilija iz Bojana. Ponovo se javlja. Replicira, pa da. Radna mašina. To je to. Aj, čao. Pozdrav. Ćao, brate. Zalim ti prijetna dan.